6.15 do od 6.15 pol 7, zavisi ako ujutro govoriš. Ujutro, ne, no. Ujutro. Ajde, od pol 7 do pol 9.9, od pol 11 do 2 i od pol 5 do 8. Negde. Između jedeš, brzo spavaš, trening, još moraš, u Bratislavi kak smo bili, je svaki dan neko bi dežuran. Znači moraš počistiti posle, moraš pomoći u kuhanju treneru, ali to nema je ono tu pice. Zvijezde nikakve, to je bilo piletina i riža, znači svaki dan. Ne? I sad još dok ne znam kaj jest, piletina i riža, još mi je to fino. Ne? Znači to mi svaki dan bi mogli to jest, a tam sam to 10 godina svaki dan jede. I kak se zove, i onda moraš još pomoći, moraš smeće odnesti, znači imaš... Nema zvijezda, ne? Ne, imaš još te oba pomesti, usisati, a kaj treba. Da, da, da. I tak da, i onda je popodne malo odmor i opet na trening. Ne? I posle na večer, ono, nemaš volju za niš, sam se leči i... I u 6.15 opet, ne? Yeah.